Pa aloha, dragi moji, dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo da pričamo o potrošenim proizvodima. Nije me dugo bilo, prosto imala sam u planu da snimim neki book tag video, vidit ćemo još ovo što se toga tiče. Pre svega danas ću da pričam znači, o nekim potrošenim proizvodima, koji su ok, koji nisu i tako dalje, ali pre nego što krenem da pričam o tome, ono što danas imam na sebi, što se tiče usana, to je olovka, evo samo sekundica jedna. U pitanju je NYX-ova, ne znam koliko vidite, aha, NYX-ova Lip Liner Crayon, broj 801, da li piše naziv? Ne, ne mogu da vidim. Nebitno, sve u svemu sasvim je korektno, ne znam koliko vidite na ovom osvjetljenju. Preko olovke imam Lumsov Carmin, sorry na noktima, znači treba da ih uradim, nikako sve odlažem. U pitanju je Lumsov u broju 04 Angelic. Evo ga. Valjda se vidi. Ok. Ako se ne vidi, verujte mi na reč. Na trepavicama imam novu maskaru, za koju ne znam šta da vam kažem. S obzirom da sam je onako ishitreno kupila, budući da nije bilo testera u Liliju, tako da je to bukvalno ono bilo intuitivno snalaženje. U pitanju je Rimmelova Scandal Eyes. Wow, Wings, evo je ljubičasta. Zašto ne znam šta da vam kažem za maskaru? Imam je trenutno na trepavicama, ali čini mi se da ona ne radi ono što ja želim da maskara radi, odnosno ono što želim da Maybellinova žuta radi. Tako da što se tiče samog eksperimentisanja sa maskarom, moj najdalji eksperiment je otišao do toga da probam neku drugu Maybellinovu, eventualno, ili Max Factoru 2000 kalorija i na tome se zaustavlja svo moje isprobavanje i testiranje maskara. Znači, nisam baš merodavna. Sad ću da vam pokažem o čemu se tu radi. Evo je četkica. Znači, ja kad vidim to tako sa veoma sitnim ovim dlačicama i ovo, mislim na četkici sa ovim sitnim zupcima ili kako već da kažem, ja se naježim. Zašto? Zato što mene to bukvalno odmah asocira na moment da je za donje trepavice, a ja sad nešto ne posvećujem puno vremena donjim trepavicama, što se može videti iz priloženog. A ono što želim da mi maskara radi, jeste da ja mogu u 3, 4 sloja da je nanesem na gornje trepavice, bez da se one slepe i tako dalje i tako bliž. Tako da, po svemu sudeći izgleda da ću se vratim na moju Maybelline Colossal. Ono što imam na očima kao podlogu u pitanju je Revolutionova Maxi paleta Makeup Revolution London. I to je, sad ću da vam kažem koje boje imam. Na samom kapku imam ovu, žutu. I malo iznad gore kao podlogu imam ove trava zelene. To je više kao podloga bila, a ono što imam preko toga, u pitanju je jedna od mojih omiljenih Revolutionovih paleta, Dream with a Vision, evo je. I ono što imam na tom delu kapka, u pitanju je Sunshine, ova žuta. I malo u ovom pregibu, u pokretnom delu, imam Skylight, ova između zelene i plave. Kontakt da nije verodostojna baš boja, ali znači evo je. Vuče između zelene i plave. To što se tiče današnjeg make-upa. Od pudera i tako dalje, da vas sad ne umaram, konture sam radila, ajde, kad sam već počela. Znači, konture sam radila sa ovom paletom Golden Rose Correct and Conceal, evo je. Ne znam koliko vi to vidite, u suštini ona nije predviđena za konture, ali što ne dati novu namenu nečemu. Ja vam se sad izvinjavam, prljava je zbog previše korišćenja, konture sam radila sa ovom. Ovu u principu koristim najčešće ispod ovde oka, umjesto korektora. I ovo je puder za setovanje, mali kao mini. Što se toga tiče i
stavljala sam između ostalog kako bi prosvetlila određen deo lica, NYX-ov Total Control puder, znači na te tu delove. Ajde, sad da vas ne zamaram dalje, Lumsov je ovaj highlighter, bla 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 bla, nebitno. Idemo mi na potrošene proizvode. Među ovom kesom, ovdje nije bog zna šta, ali ljudi moji, znači ja ne mogu više to da držim, da čuvam. Znači ja se ježim od sakupljanja tih tako beskorisnih stvari koje treba da idu u kantu, zato pravim ovaj mali mini empty se, idemo. Najgabaritniji proizvod od svih ovih jeste ovo i planiram, sad ću da vam pokažem, planiram da to dalje ne uvršćujem u svoje potrošene proizvode ukoliko ponovo budem snimala neki video, zato što nema svrhe, zato što ja ne eksperimentišem po tom pitanju, a radi se naravno o mikšivaču za veš koji je Lenor plavi, jedan jedini, najbolji, uvek u našoj kući, uvek se koristi i to je to, znači ne vjerujem da ću vam dalje u empty se ubacivati zato što konstantno kupujemo novi i novi plavi, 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 plavi Lenor. Ok, idemo dalje. Sorry na šuškanju, to je kesa. Ok, šta imamo ovdje? Imamo, za sad vidim dva, verovatno ću iskopati još koji. U pitanju su standardne Balea kupkice. Ova je moja omiljena sa vanilom, koju uvek imam. Evo imam i sada jedan ovaj primjerak u kupatilu. Miriše na vanilu, ništa spektakularno, od početka, od kad koristim, ali ne ukoristim inače ovaj ovu. A ovo je bilo neko, čini mi se, limitirano, da, limitirano izdanje Sense of Magic. Evo ga, kako je to? Da, to je okej miris, ali nije bilo loše, nije bilo loše. I imam još jednu tuširalicu, Kratons, pokazivala sam vam, mislim, u holu nekom. Sasvim ok, svidjelo mi se. Da li ću ga uzeti ponovo, ne znam. Mislim da na tržištu postoji dosta proizvoda koji su u tom cenovnom rangu, a koji onako ostavljaju jači malo miris na koži posle tuširanja. Tako da, što se ovoga tiče, sasvim je ok bilo. Ne mogu, da, ostavljaš malo miris. Ne mogu da kažem više letnje onako, ali ok. Sljedeća stvarčica, da. Evo je, ovo me se vraćam, naravno, zjaja, ja za tuširanje, da li treba nešto o ovom da pričam? Mislim da ne, senzualan, lagan, mekan, koža bude fenomenalna posle njega, nema neki jak miris, miriše kao inače zjajini proizvodi, ja obožavam zjaju što se tiče kremica, što se tiče drugih nekih stvari. Još nisam probala njihovo pakovanje za kosu, dobila sam neku preporuku, tako da vidjet ću između ostalog da i to probam. Sljedeća stvarčica, šta je među potrošenim proizvodima? Da, ovo je, bila sam jako zadovoljna s ovim proizvodom. U pitanju je Velneina kremica za ruke koja je sa vanilom. Imam i onu sa vitaminom C, još nije potrošeno. I sad sam uzela, da, evo mi ga ovdje, ajte da vam pokažem, uzela sam Balea kremicu koji je u tom istom cenovnom rangu, ali ne mogu da kažem da sam zadovoljna, suviše vodenasta. Tako da imate sve preporuke što se tiče Velneinih kremica za ruke. Jako povoljno, jako jeftino, prilično je gusta, što ja volim kod kreme za ruke, zato što ja inače imam suvu kožu, a naročito u ovom periodu, ovako sada kada krene hladno vrijeme, znači meni bukvalno se ruke do te mere osuše, da samo što ne krenu ljuspice po njima. Zato ja kremu za ruke volim da koristim dva, maksimalno tri puta dnevno i da ona uradi svoj posao, ne kao Balea, znači samo sekund, neko me zove. Evo ga, a ne kao Balea koju ću da stavim jedno 10 puta dnevno i u roku je 2 minuta. Koža će da je popije zato što je previše vodenasta i zato što prosto ta tekstura nije okej. Okej, neću više da pljujem Baleu. Uglavnom imate preporuku za Velneu. Velneinu kremicu za ruke. Šta je među potrošenim proizvodima? Da, evo ga, keratin kompleks ulje za kosu. Pričala sam, ja mislim, u nekom holu o ovome. Sve u svemu, fenomenalna stvar, problem je cena i problem je što ima samo 15 ml. Tako da, kome se to isplati, ne znam. Da radi posao, radi. Ako volite da bacite novac, eto vam preporuka. Ako ne,
nađite neko drugo ulje za kosu koje je povoljnije. Čini mi se da je brand Volare u Liliju dosta povoljen i dosta dobar. Ok, i ovo ne verujem da ću da vam pokazujem u sljedećim nekim potrošenim proizvodima, zato što je ovo kao i omekšivač. Stalni gost u mom kupatilu, u pitanju je Balena kremica za lice, koja je toliko lagana, toliko je super, ja se sa njom umivam, ne koristim nikakve druge umivalice i isključivo, znači, koristim Balenu ovu, roze, za osjetljivu i za suvu kožu. Miris je fenomenalan, čak može viške šminke da vam ukloni, što je super. Tako da imate preporuku što se ovoga tiče mene. E sad, sljedeća stvarčica je, da, još ove neke gabaritne stvari, pa prelazim na šminku. Ok, u pitanju su, opala, u pitanju su šampon i balzam L'Orealovo. Nemam što da kažem što se ovoga tiče. Ponovo kupujem istu ovu liniju, prezadovoljna, fenomenalno što se moje kose tiče, ne umasti je, ne isuši je, fino je opere, balzam je lagan, što je fenomenalno, jer moja kosa ima tendenciju da ukoliko je balzam malo teži, da toliko onako bude otežala, da ne umem da vam objasnim, retko koji šampon, pardon, retko koji balzam jeste takav da za ja njega mogu da kažem, e, ovo je super, ali ovo je super, L'Oreal, narančasto ovo, pakovanje još nisam potrošila, isto je fenomenalno. I među potrošenima je, da, također i Nivea šampon za volumen, ja sam jako bila zadovoljna sa ovim, što se mene tiče, super je, također planiram ponovno da ga uzmem, ili ću eventualno iz Nivea linije da probam neki drugi, da li za farbanu kosu imam, od njih balzam za farbanu, on je okej, okay. Mislim to i tamo. Ali šampon ću vidjeti opet neki Nivea. Eventualno iste marke, znači Nivea, ali neka druga njihova linija. Sljedeće, što je među potrošenim proizvodima, Velneyn ovaj mist za telo, Sugar Candy. Uvijek mi se nađe, znači uvijek budem u fazonu kao neću da ga uzimam, smorio me i onda kao ajde ipak da uzmem, ko zna, zatrebaće mi njega najbrže i potrošim. Ok, slatkast je, miris, malo smara, malo je napadan, ali ok, u suštini. Sljedeću svačicu koju imam jeste La Roche-Posay Cikaplast. Fenomenalan je za sva oštećenja na koži, eventualno za neke ekceme. Ja sam ga koristila i za neke nepravilnosti na koži. Nije preporučivo da se koristi svakodnevno, ali jednom u 2-3 dana je super. Dobar je, znači, prosto za... Da. Dobar je prosto za sva ta neka oštećenja i neke... Ne mogu se da kažem baš bubuljice, ne znam bubuljice, ali za krastice, za ogrebotinice, za tako neke stvari, za suvu kožu je fenomenalan, ali kažem ne bi trebalo da se koristi svakodnevno. Sljedeća stvarčica je, ovo nije trošeno, u pitanju je Honey Lips, u pitanju je balzam Mali od brenda Mayana, to je apotekarski brend. Balzam je skoro pun, ja inače nemam naviku da koristim niti labela, niti balzame. Promenio je malo miris, tako da mora da ide ovaj na bacanje. Koristila sam njihovu karemicu, bila je ok. Tako da, ovaj, što se žali Bože, mislim, ovo što mora na bacanje, šta da se radi. Sljedeća stvarčica, ok. Evo potrošenih proizvoda, evo je jedna kolosal maskara. Evo je druga kolosal maskara, evo je isprobana Bambi Eye, no, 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 ko voli, ali ko voli, ko voli, kome odgovaraju ovakve četkice, sve moje preporuke imate. Što se mene tiče, ja sam jedva ovo potrošila i neću je ponovo uzeti, nebitna ni cena, malo je u skupljem rangu, ali meni je ovo bio pakao. Bukvalno sam morala da vadim četkicu iz jedne od ove dve maskare i ono kao ubacim u ovu pa onda izvlači, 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 toliko vremena oduzme da ne znam. Znači što se mene tiče, no, a žuta mi je favorit, to mislim je ptice na grani.
znaju. Šta ovdje imam još? Da, još jedna stvar od mojih favorita, koju inače uvijek imam u nesesoru. U pitanju je Golden Rose of Eyeliner, koji koristim od kad znam za sebe. I koji mi je najprecizniji, najmanje mi deluje, ne znam, na oči da mi nešto izazove daleko, bilo li tako nešto, što sam imala problema sa nekim drugim eyelinerima. Tako da se uvijek vraćam Golden Rose-ovom, on je dosta povoljan. Ko voli da radi sa ovom tu ščepkicom, fenomenalan je. Sljedeća stvarčica koju sam potrošila, bukvalno sam je ispanovala do posljednje grama, u pitanju je Lumsovo rumenilo. Evo samo da vidim da li je tu nešto i ostalo. Evo ga, jedva se vidi ovdje nešto malo. Meni je bilo fenomenalno da vidim. U pitanju je broj 02 pink. Ništa drugo ne piše. Super je bilo. Sljedeća stvarčica, samo sekundica. Ok, imam ovdje karmine neke. Ajmo prvo ovaj da vidimo. Mislim da je ovo u pitanju Avon of the One. Čini mi se. Evo kakav je bio. U stvari vi to ne vidite. Tamno, tamno crveni. Promenio je miris, mora da ide u kantu. Sljedeći koji je, samo da vidim, Royal Glam nešto piše. Koja je to marka, pojma, nemam ovdje izgrebano. Ne znam, isto je promenjen miris, vuče na koralno neko narandžasto. Evo ga. Onda Labello, koje je, evo, ipak iskorišćeno. Jedino od svih labela, ajde ovo crveno iskorišćeno. Imam par komada nekih koji se još vuku. Ne znam šta ću sa njima. Sljedeće, Carmine, opet taj neki Royal Glam. 0,72. Neka tamnija boja mesa, brown, nešto tako. Nemam pojma, isto promenjen miris, mora u kantu. Zatim, Golden Rose-ov, žali Bože, promenjen miris, boja fenomenalna. U stvari, ne znam koliko vi to možete da vidite, ne vidi se. Ljubičasta, ljubičasta, baš teška priča, ne vidite ništa. Evo, možda ovako kad odavim, ne. Tamno ljubičasto. Opet mora na basanje. Ja i moje netrošenje karmina. Haos. Ovo je Essence of Matte ruž koji izgleda kao sjaj. U stvari je ruž bio. Ljudi, ja sam ovo, znači, iskinula stoper i sve živo. Znači, trošila i bila prezadovoljna sa ovim. Ovo mi je već bio drugi, treći po redu i onda su ga izbacili iz prodaje. Ja sam se tako smorila i ja više nikad nisam našla ovu boju. Ne znam kako vi možete to da vidite. Znači, nikad više nisam našla ovu boju karmina, koja je neka tamnija boja mesa, toplija boja mesa, opet vuče na brown, a opet ima neki ljubičasti pigment. Tako da, smor. Ok. Šta ovdje još imamo? Da, u pitanju je, ovo isto ide na bacanje, nije skroz ispanovano, zvalo se, dok se nije izgrebalo, Magnific Eyes, u pitanju je Rimmel. Evo je mala paletica, samo da vidim ja to. Da. Evo, ovo su se skroz sasušile boje, ove su neke ispanovane, u suštini ok, ali to nije bila moja paleta, u smislu boja, to nisam prosto ja, ovo sivo ovako, i mislim nikad ne reci nikad, ali no, ali ok, samo formula senke je bila ok. Da, postoji još nešto što je za bacanje, što ja... Znači, nemam snage da bacim. U pitanju je Maybelline New York The Nudes paleta. Sad ću da vam pokažem. Tu je ispanovano. Tu je ispanovano samo tako. Evo, samo sekundica. Evo ga. Sve su ispanovane. Kao što vidite, ova je jedva ostala zlatna ispanovana. Bila je fenomenalna. E sad ovo riđe gore. Bože, riđe. Ne riđe, nego smeđe.
Ali zašto ja ne bacam ovu paletu? Zato što ovdje u ovim krajičcima, ako možete da vidite, postoji jedna fenomenalna brown koju ja koristim za početak obrva. A ovdje jedva vidljivo ovo crno, to koristim za kraj obrva. Zašto? Zato što sam lenština koju mrzi da uzme i da crtka dlačicu po dlačicu, onda mi to samo bude najlakše, znači sa ovim šušiš. Ali ovo ipak mora papa. Sljedeća stvarčica koja je bila sasvim okej. Ne mogu da verujem, znači, da sam je sačuvala za Entise. Okej. U pitanju je Aura Correct Me Concealer u broju 304. Korišten za ovaj deo ovdje, super je bio, nije mi nakupljao nikakve nije stvarao one linijice u koje se, linijice koje, kapirate što hoću da vam kažem, ne mogu ovo da sečem. Znači nije mi pravio linijice, nije mi stavljao u prvi plan borice, super je bio, preporuke. I jedna stvarčica koju sam dobila, čini mi se u nekom časopisu, nešto tako, u pitanju je Aura Brow Art. U pitanju je ovako, evo, tako izgleda. Ima unutra kugličicu, neko čujete? Kako izgleda? Ima kao malu neku četkicu, ali vi kad ovo pritisnete, ne vidite vi to. To leti na sve strane. To je toliko suvo, znači osušeno da leti, da ne pita. Eto, to je u suštini to. Dalje šta imamo od potrošenih proizvoda? Ovo mi predugo stoji i morat će da ide papa. U pitanju je aktivni kiseonik oksigen koji ja leti koristim samo znači jedno 5 puta dnevno dok mi koža ne poludi, a kad mi koža poludi onda krene da se suši i onda moram da pribegavam nekim žešćim kremama da bi spasla kožu zato što pametna Ana nije nikog pitala koliko bi puta dnevno trebalo da se nanosi aktivni kiseonik, a to svakako nije 5 puta dnevno. Tako da, moj eksperiment sa aktivnim kiseonikom se završava, odnosno završio se ovog leta i ovo ide pa. Sljedeće je jedna prazna Nivea krema. Zamislite, ja Nivea krem koristim za skidanje šminke. A! Koji zločin! Zašto? Zato što se ježim nikakve micelarne vode, nikakve, znači, druge neke zajebancije. Ja sam bukvalno od kad sam krenula da se šminkam, kao klinka, pa sada do svojih 20 kusur, navikla da umivalicu iskoristim da umijem lice, da ne koristim nikakav tonik, zato što to smeta moje koži i da lepo šminku uklonim sa najmasnijom Nivea kremom. To je to. Meni se za sada ovo pokazalo kao super stvar. Šta god ko pričao, kakve god mi navodili, znači razloge kako to zapušava pore, kako to nije dobro, kako trebaš tonik, pa losion, pa samo vi radite onako kako želite, ja radim onako kako meni odgovara. Ok, sljedeća stvar koja je već pri kraju, ali ima ga još malo, ali mislim da ono kao, ajde, svrstala sam ga u potrošene proizvode da sad ne bi snimala za 5 dana ponovo, znači slično. U pitanju je Volare parfem iz Oriflame-a, ja ovaj parfem upošavam, već ga drugi put imam. Fenomenalan je. Ja volim te tako sveže parfeme koji nisu cvetni, koji nisu jaki. Ok, zimi može neki parfem koji je malo jači, koji ima pačuli, koji sandalovinu ima i tako nešto, ali ove lagane parfeme leti u proleće, u jesen, obožavam. Sve preporuke za Volare parfem iz Oriflame-a. Sljedeća stvar koja je među potrošenima, evo, držim je u kutici. U pitanju je Zjajina noćna krema, fenomenalna, hranjiva, sad sam kupila novu, pokažem, eto ga, tu je nova noćna kremica, tek ću da je otvorim, jedva čekam, prezadovoljna sa Zjajinom i dnevnom i noćnom, tako da ovaj... Noćno sam, znači, ponovila kupovinu, a tu dnevnu planiram isto, pardon, da ponovim
kupovinu. Evo me, pustim, tu sam. Ono što će također ići među potrošene proizvode već je pri kraju, zato vam je pokazujem. U pitanju je Biotenova kremica koju sam spominjala u nekom letnjem holu, čini mi se. Fenomenalna, lagana, tečna, ekstra. Nju opet planiram da kupim ponovo. I eventualno iz njihove one Bioten linije da probam onaj detox kremica ili tako nešto. Čini mi se da je isto za suvu kožu. To jedva čekam da probam. Znači, to iz jaju planiram da nastavim. Šta još ide u moje potrošene? Da, evo još mi je ovo ostalo od potrošenih. I završavamo video. U pitanju su lakovi. Ja sam neke lakove razdelila već u užoj familiji koje imam. A ovo su neki koje sam ja koristila. Evo sad sam ih skupljala za emptise, jer se lakova totalno, od lakova se totalno pozdravljam, budući da znate da ja nokte radim gelom, već duži vremenski period sam u sebi, i onda kupujem geliće u boji, recimo Galaxy i tako dalje. E, sada idemo ovako, šta je, znači, od lakova, šta ide, bye bye, samo sekundica, evo ga, ovo su Essence-ovi za sada. Crni, providni, roze, tamno-plavi, crveni, da, to mi pada sad svuda. Onda show color, u pitanju je Maybellinov, isto. Mate, čini mi se da ovoga ima malo, samo sekund. Da, ima ga. Ali opet će na bacanje, stvarno mi ne treba, ili vidjet ću da ću neko, ne znam nija šta ću. Opet Essence of, neki bežkasti, onda neki koji vuče na roze i njega, čini mi se da još ima, samo sekund. Morat ću ja to ponovo da proverim, da, zašto da ne dam lepo ovaj, nema. I od lakova još dva komada, tamno crveni Essence-ov i opet Color Show Maybellinov, neki boja mesa. Evo gledam okolo, mislim da bi to bilo to što se tiče ovih sada, da, to je to što se tiče Emptisa. Nadam se da se uskoro gledamo, pišite mi kakvi bi... Kakav bi se tip videa voljeli da gledate, a da to nije stalno haul ili tome slično? Da, svakako ću napraviti jedan novi haul sad kad se završi sajam knjiga, mislim sad za mjesec dana. Za mjesec dana u Delfiju, dakle ja nabavljam u Makartu, ali ajde. Pa ću vam možda snimiti neki sajamski ulov knjiga ili nešto tome slično. Što se tiče knjiških pitanja, i to bi mogla da snimim, videla sam, pošto pratim neke naše booktubere, i videla sam da su skoro pravili, čini mi se da je Milica ili ovaj, neko drugi je pravio, ili Dora, ili tako nešto, neka knjiška pitanja, pa ću možda po uzoru na njihova pitanja i ja odgovarati, ovaj, i u suštini... To bi bilo to. Vidimo se uskoro. Pišite predloge kakvi biste videoklipove volili da gledate. Ljubim vas, volim. Nadam se da ste svi okej, da ste zdravo i pravo pre svega. I gledamo se uskoro. Ćao!